I veliki pozdrav i dobrodošli u prvi video gameplaya. Znači, danas igramo Sad Satan ili Satan ili Satana ili Tužna Satana. Uglavnom, ko je upućen u ovu igricu zna da je ovo igrica napravljena i preuzeta sa Dark Weba. Ko je upoznat sa Dark Webom zna da je ova igrica jednostavno fucked up. Znači, ova igrica je fucked up. Još zanimljivija priča jeste kako sam je dobio, a dobio sam je od jedne osobe kojoj nisam mogao ući u trag jer ne piše ni ime ni prezime, niti mi se ikako predstavila. I ovu igricu sam dobio još prošle godine sa Dark Weba, jednostavno kada sam pretraživao. Neko mi je poslao ovu igricu jer sam se interesovao i pisao sam neke komentare na nekom forumu. I neko je saznao moj mail, kontakt mail, na neki način, saznao je mail, iako nisam se registrovao ništa, i poslata mi ova igrica. I dugo mi je trebalo da igram, da odlučim, zato što ima dosta virusa, dosta verzija ima koje su virusi. Nešto se čuča ovdje. Ima li da se čuče? Ne. Ok. Dosta ima virusa i ne preporučujem jednostavno da igrate ovu igricu zato što ima dosta fucked up stvari i dosta virusa. Ali mi bez daljeg odlaganja krećemo. Koga jebe? Imamo ovdje lampu, što znači da smo, da smo sigurni. Da, kao što vidite ovdje, u nekom smo zamku ili buildingu ili šta već, nemam pojma. Uglavnom, znam da ćemo da se useremo, znam da ćemo da najebemo, ali ukoliko vam se bude svidjelo ovo, znači duga igrica, može duga da bude, i ukoliko bude bio dug gameplay, radit ću više delova, pa ukoliko budem imao dovoljnu podršku u komentarima, pregledima i lajkovima, ja ću nastaviti da igram delove svaki dan. Idu pičku, man. Ja sam se usro. What the fuck? Ajma, malo mi da potrčimo. What the fuck? Kaki su ovo tube, brate, šta je ovo? Šta je ovo ovde? Dan ti jebem. Idu. What the fuck? None works in Russia. Nothing wrong with it, you haven't broken any laws, have you? None whatsoever. Kako ja dođem? Nothing wrong with it, you haven't broken any laws, have you? None whatsoever. Šta kaže ovo? Nothing wrong with it, you haven't broken any laws, have you? None whatsoever. Da, inače ovdje ima dosta isečaka i od serijskih ubica i navodno od dece koja su silovana, znači imaju neki vrisci. Možda je suđe. Znači mi ovaj kurac ključ izgleda. Znači ovdje je seri... What the f... Nije valjda ovaj. A gdje je ključ da nađem, brat? Koji kurac, brat? Help me! Oči, boli me kurac! Brate, a... Da li sam našao ključ? Nisam vidio. Jesam našao ključ! I need that information for progress in this motherfucking shit game! Jesam. Fuck you, game! Fuck you! Ne pomažem nikom. Došao sam ovdje iz nekih namjera i ne pomažem nikom. What the fuck? What the fuck is going on? Okej, izgleda da nas je neko drogirao i vjerovatno ćemo biti silovani u ovoj igrici, što nimalo nije prijatno, mogu da... What the fuck is this shit? Ništa ne vidim, brate. Hello? Aj, sine, saka mi nešto iskoči. O, jebem ti leba.
Bakre, brate, šta je ovo? What the fuck? Kakav je ovo kult? Alo? Ej! Hajde, izađemo odavde, idu tu. What the fuck? Kako su ovo neke šifrovane reči ovde? Ništa mi nije jasno. Help me, please. Okej. Okay. Moj batica ovde. Šta je ovo? Ima nekih drugih vrata ovde. Dizađem iz ove gungule. Help me, my brother. Okej. Okay. Jebem ti belo svetlo. Kako ja izađem odavde, koji kurac? Ovde šetam 3 dana i 3 sata. Ko Ivica i Marica dostavljam ovde delove kruhova, što kažu... što kažu Hrvati. Gde ću ja odavde da izađem? I kako ja da se snađem ovde... Da... What the fuck is this shit? Oči, bolno je, kurac, čitam, brate, izađemo odavde koji kurac. Čekaj, dakle sam došao i do kurac. Okej, okay, sad nećemo gledati da li može da se sejvuje, jer očigledno ne može, jebeno. Idemo dalje. Če igramo dok ne dosadi, dok se ne userem, a to će biti ubrzo, verujem. Lepo je okruženje, baš mi se ovako sviđa. Možda malo previše sumorno. Možda je malo previše sumorno, ali lep dizajn, sviđa mi se onako, baš odaje neku tugu i neku bol, evo ovde, nebo. I dalje niko, znači, i dalje niko ne zna zvaničnu priču, I don't give a fuck, zvaničnu priču ove igrice. Znači, šta se tačno dešava, protagonista priča ko je, šta je, gde je, šta nas juri, šta nas ne juri. Znači, jednostavno, ova igrica samo verovatno je napravljena, ide počuva, i za jezi, da se zaježi čovek, da se onako uplaši, usere, a možda zaista i krije neku tajnu, neko je nešto možda verovatno hteo da ispriča neku priču, ali ne tako otvoreno. Evo, ovde ova kučka. Ko te jebe? Idemo dalje. A mi idemo dalje. Našim putem. Preko moga kurca. Brate, šta je s ovim Čajnezom, brate, koji kurac? Znam da je neki serijski ubica, ne mogu tačno da se setim koji. Znam ih mnogo. Lepi motivi na... Ko je dekoriso? Ko je dekoriso ovo? Zna li neko? Alo! Ko je dekoriso zido? Ne sviđa mi se ono što vidim u pozadini. Gde si? Ko kurca sam ja došao ovdje? Alo? Alo? Ima li šta? Ja mogu da je pipnem? Ja mogu da je silujem nešto, da je pitam nešto? Koji će sutra biti dan nešto i ja po te razgovaram s njom? Ne vidim male sisiće koje ima. Znate koji kurac, brate? Pa čekaj. Aha, evo ga, evo ga. Ja znam da ima negde ovde. Nadam se da me ova kurva ne prati ovde. Ne znam što će kurva. Baš lepo. Dobro. Baš mi se sviđa ova igrica. Baš mi je divna. Inače, ako mislite da ovu igricu ne shvatam ozbiljno, verujte mi, ide kako je shvatam ozbiljno. It's fucked up shit. I usro sam se, what the fuck. Alo? Ovo mi se ne sviđa. Ne sviđa mi se uopšte. Imam neki osjećaj kao da neka gromada dolazi po nas da nas siluje. Idemo malo, požurimo. Šta je ovo, koji kurac? Kakve su ovo slike i zašto se ovo dešava? Može li ko da mi objasni? Gde sam ja to?
I to je bio samo jedan petak uveče, odlučio sam da izađem da se opijem sa drugarima. Kaže meni Jovica, ajde, ja kažem Jovici, neću čovječ, idem da pijem. Koji kurac, prestao sam da pijem od onda kada sam ušao u tuđu kuću, mislio da je moja, iskenio se u WC-u, zapušio WC šolju i jebo tuđu ženu, brate, slučajno. Znači, nisam teo da pijem, Jovica meni kaže i Đokica, kažu mi obojica kao, ajde, ja popijem i u jednom trenutku sećam se samo zadnjeg da sam izlazio negde na neki parking i to je to. Znači, ničega više se neće. Evo, otvorili smo nova vrata. Loading. Ovo mi se baš sviđa. Čim je loading, to mi se baš sviđa. I tako, Jovica je kriv, brate. Jovica je mene naterao. Sad nemam lampu. Nemam fenjera. What the fuck? Gdje smo sad? Koji kurac u nekoj piramidi? Ne sviđaju mi se ovi uglovi uopšte, brat. Znači, sve očekujem da će neko da mi nešto izađe, brate, iz... What the fuck? Iz ovog jebenog ugla, brate. Ne verujem uglovima. A samo sam teo da pijem... I samo sam to se provede, brate, i neko me izgleda, brate, rejpovo na parkingu i odvuko me u ovo jebano sranje. Ko zna gdje, brate, idu pičku mar, ne volim. Jel ovo napolje? Jel sam izašao napolje? To. Kako mogu da se popeljem iz ovog preko ovog zida? Hello? What the fuck is this shit? What the fuck? Aha. Idu pičku, sam se pogubio. Ko mlada, prvo bračnu noć. Ne znam zašto se mlada prvu bračnu noć pogubi i da li se pogubi, jer nikad nisam bio mlada prve bračne noći, ali uglavnom, to je ta simbioza. Okej, okay. Ja ti će oslepim ovdje, ajde što će da me siluju nego što ću i oslepim. Okej, Te koji kura s ovim nekim šifrovanim porukama, ne možeš ni da vidiš, nema dovoljno vremena, a, brate, iskreno ti kažem, jebe mi se, brate, šta god da pišem, vole me kurat, kogod da me ovdje doveo i koga god da si silovo ili ubio, boli me kurat, samo me pusti napolje, odidem kući. Znači, jebe mi se, brate, koga si ti silovo, šta si, gde si, I don't give a fuck. Znači, ne interesuje me, jedini razlog zašto idem napred i zašto izgleda kao da se interesujem i da želim da sklopim neke kockice jeste zato što nemam jebeno kuda da idem više, osim pravo jebote. Znači, koji kurac, brate, niti me bole kura za tebe, niti me bole kura šta si radio. Evo neka vrata, brate, šta je ovo? I'm sorry. What the fuck?